выступление. Polako. Nije dobro, nema Underhook. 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 Vraćaju gard. Moraš da radiš, idi, izađi iz garda. Ispravi se. Napravi frame. Napravi frame. Tako je. Pravi distancu. Pazi nogu, ajde. Ne možeš tuda da izađeš. Još dva minuta, moraš da radiš, 2-0, pazi Kimuru. Izlazi, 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 ajmo, dva minuta. Radi, tako je, polako, kontrola. Polako. Pazi noge. Ajmo, visok. Tako je. Radi, radi, minut 20 sekundi. Gubiš 2-0. Uhvati Cevanicu! Uhvati Cevanicu! Drži glavu! Još 40 sekundi. Shrimp.